jer nismo vekovima popustili pod napadima, a uvek je Kosovo i Metohija bilo meta. Kažu da je kosovski božur izrastao iz krvi i tela naših predaka, koji su ostavili živote baš na tom polju, koje je naše ognjište i naše svetilište. Pa da li neko sada očekuje od nas da pokleknemo? Nema te sile. Posle kosovskog boja zvonila su zvona Notre Dame-a, a danas iz Francuske i Nemačke stiže ultimatum prijateljskoj Srbiji. Jasno i glasno ne ultimatumu rekli su potpisnici Svetosavskog proglasa za odbranu Kosova i Metohije. Akademik Matija Bećković, akademik Danilo Basta, akademici Vasilije Krestić, Slavenko Terzić, Milosav Tešić, Kosta Čavoški, profesori doktori Časlav Koprivica, Slobodan Samardžić, Dušan Proroković i još preko 200 akademika, profesora sa univerziteta, umetnika i intelektualaca. Koristimo ovu priliku da se zahvalimo i svim rodoljubivim organizacijama i pojedincima koji su podržali večerašnje veliko nacionalno okupljanje. Savezu ekoloških organizacija Srbije, Uspravnoj Srbiji, Ravnogorskom pokretu, Novoj snazi Srbije, profesoru doktoru Milu Lomparu, Đorđu Vukadinoviću, Miši Đurkoviću, Dejanu Miroviću, Vladimiru Dimitrijeviću, Zoranu Čvoroviću, Dragomiru Anđelkoviću, Vladimiru Gajiću. Pozdravimo i braću i sestre koji su zbog represije izdajničkog režima Aleksandra Vučića izgrađivanjem saobraćaja sprečeni da dođu do Beograda i prisustvuju u ovom okupljanju. Jedan veliki aplauz za sve njih. Sutra ćemo doći svi. I svaki dan. Pederu, Vučiću, Pederu, Vučiću. Prvi govornik koji će nam se večeras obratiti je čovek koji je zbog odbrane srpskih interesa imao mnogo problema na Filozofskom fakultetu. Uprkos tome nije odstupio ni metar u toj borbi. Predsednik pokreta za odbranu Kosova i Metohije, profesor dr. Miloš Ković. To. Braćo i sestre, pomaže Bog. Bog ti pomogao! Je li to ustala Srbija? Jeste! Probudili smo se, braćo i sestre. Jesmo! Zašto smo večeras ovde? Čuvamo Kosovo! Ustanak! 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 Braćo i sestre, mi danas obeležavamo jedan strašan i svetao dan. To je dan pogroma nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. I zato smo se baš večeras ovde okupili. Šta je istorijska pouka ovog događaja? Neko je negde doneo odluku da ovaj srpski narod treba da nestane. Ima da nas nema. To smo videli i u Ukrajini, i u Federaciji, i na Kosovu i Metohiji. A tamo gde nismo prognani i ubijani, tamo nas pretapaju, kako oni kažu, asimiluju. Znači, ovo večeras je borba za život srpskog naroda. Mi imamo pravo da ne budemo uništeni. Imamo pravo da živimo. I mi ćemo se za to pravo boriti, kao i 99. kao i 91. 92. kao i 41. kao 1914. kao 1912. 1804. sve do 1389. Mi smo njihovi potomci. To smo večeras potvrdili. Tako je.
Dakle, naš prvi cilj, mi hoćemo da živimo, mi hoćemo da naša deca žive, a ne da umiru na kućnim pragovima. A znamo šta to znači. Iskusili smo to. Tri genocida u 20. veku. Druga pouka. Da li neko zaista veruje da oni koji su uništavali srpsku decu, srpske civile, 17. marta 2004. zaista imaju nameru da drže datu reč, sporazume? Da li iko od vas veruje da su oni koji su skrštenih ruku čekali da albanski šovinisti završe posao, a mislim na KFOR, mislim na NATO vojnike, da li iko od vas misli da će oni da održe datu reč? Koliko puta nas je politički zapad slagao zbog laži, zbog laganja Rusije, danas smo došli na ivicu velikog svetskog rata zbog njihovih laži. Veruje li iko da će oni da zaštite srpski narod onda kada predsjednik Srbije Aleksandar Vučić konačno preda Kosovo i Metohiju velikoj Albaniji? Braćo i sestre, prošao sam Albaniju uzduž i popreko. Tamo ni S od srpskog naroda nije ostalo. Ljudima su imena i prezimena promenili. I sada nas uveravaju da srpski narod koji ostane okvira naše države, da će imati garancije da će da preživi. Hoćemo li da im verujemo? Da li iko misli da će srpski narod koji ostane van granica naše države i bez zaštite naše vojske biti sačuvan i pošteđen? I naša crkva, taj se ljuto vara. Želim večeras u svoje ime i u ime nestranačkog pokreta za odbranu Kosova i Metohije da pozdravim svu našu braću koja su večeras došla sa Kosova i Metohije i koji su sada sa nama. Obratit će vam se jedan od njih večeras, profesor dr. Aleksandar Ćorac. Želim da pozdravim svu našu braću koja su među nas, Beograđane, došla iz Srbije, naročito one koje su zaustavili i blokirali i koje večeras nisu stigli u Beograd. Bilo bi nas još više večeras. Želim posebno da pozdravim našu braću iz Republike Srpske, koji su takođe večeras došli da budu sa nama. Posebno pozdravljam braću iz Crne Gore, večeras ih ima mnogo sa nama. Našu braću iz Rasejanja, koja pažljivo prati sve što se ovde događa. Dakle, ovo je jedan sve srpski skup, zapamtite to. Tome ste prisustvovali večeras. Pozdravljam našu omladinu, naše studente, nebrojna omladinska humanitarna udruženja koje su gotovo svakog dana na Kosovu i Metohiji. Pozdravljam svoga kolegu Dejana Zlatanovića i Damljana Kneževića, koji su i dalje u tamnici, utamničeni u kazamatima. A pozdravljam i one koji večeras nisu sa nama, koji imaju možda neka važnija posla, koji kažu da nećemo uspjeti, što su veće prepreke i što je veća izdaja, naš podvig će biti veći. Tako je! Kako kaže Njegoš, podsjetili su nas na to naši studenti pre neko veče, nada nema pravo ni u koga, do u Boga i u svoje ruke. Šta mi ovde branimo i zašto smo ovde večeras, braći i sestre? Kada znamo šta branimo i zašto smo ovde, to je već više od polovine pobede. Dakle, mi ovde branimo državne granice naše otadžbine. Otadžbina je u opasnosti, braći i sestre. Kada se brani država, tu više nema kompromisa. To su pokazali naši preci.
Jesmo li mi najgore pokolenje u istoriji srpskog naroda? Možda najgluplje pokolenje koje će da poveruje ove gluposti sa televizije? Nismo, braći i sestre, naša deca, junaci sa Paštrika i Košara, setite se Peđe Leovca, pokojnog generala Delića, člana naših pokreta. To su dokazi i naša, naročito naša braća, ratnici, borci, veterani iz Republike Srpske, da nismo slabiji i nismo gori od naših predaka. Dakle, mi branimo granice, da li iko veruje kada im damo Kosovo, ako se to, Bože, ne daj desi, da će se oni time zadovoljiti? Treba li da licitiramo večeras šta je sledeće? Nećemo da im dajemo ideje, ali vrlo dobro znamo, ako se ne budemo branili na Gazimestanu, onako kao što Bog zapoveda, morat ćemo da se branimo u Nišu, u Novom Pazaru, u Somboru, u Banjoj Luci i u Palama. Mi vrlo dobro znamo čemu je ovde reč. I da li ćemo da budemo toliko glupi? Ne damo Kosovo! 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 Jesmo li mi slučajno ovde ispred spomenika svetog cara Nikolaja II, koji je dao sve što je mogao za ovaj naš srpski narod 1914. kada nas je spasao i 1917. kada je postradao zajedno sa svojom celom porodicom i svojom Rusijom? Živimo u multipolarnom svetu. Rusija se probudila. Rusija vrlo dobro zna zašto smo stradali. 99. shvatila je da je ona sledeća. Dakle, ovo više nije svet koji vladaju Sjedinjene Američke Države i politički zapad. I oni to vrlo dobro znaju. Braćo i sestre, dolazi vreme velikih istorijskih prilika za srpski narod. Najvažnije je da priliku osetimo i da iskoristimo. Žive Putin! Žive! Mi branimo živote naše dece i našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Mi branimo državne granice koje su povukli naši pradedovi 1912. godine. Mi branimo ustav i zakone ove naše zemlje. Predsednik Republike Aleksandar Vučić, od kako je došao na vlast, od kako je položio ruku na ustav i na evanđelje koje je sam tražio, neprestano krši ustav ove zemlje. Dakle, mi ne tražimo ništa drugo do da se poštuju ustav i zakoni ove naše zemlje. To je naš glavni cilj. Mi tražimo da se poštuje međunarodno pravo, rezolucija 1244. Ni manje, ni više. Mi smo država bez elementarne slobode medija. Mi tražimo dijalog, mi tražimo razgovor o Kosovu i Metohiji, a ne botove Aleksandra Vučića iz noći u noć. Mi hoćemo da sačuvamo rudna bogatstva Republike Srbije, kojih je prepuna Kosova i Metohija. Dakle, nećemo prosjačku ekonomiju pružene ruke i kredita koji će da vraćaju naši praunuci. Mi hoćemo ono što je naše, a to su rudna bogatstva i sva prirodna bogatstva Kosova i Metohije. Ono što je najvažnije, poručujemo predsjedniku Republike Aleksandru Vučiću da više ne brine o našoj deci. Odakle ta totalitarna potreba da on brine o našoj deci? Čija su deca na Kosovu i Metohiji? Čija su ta deca, braći i sestri? Čija su deca u Goraždevcu, u Velikoj Hoči, u Gračanici? Čija je Pavlina Radovanović iz Orahovca? Čija su to deca? Naš narod na Kosovu i Metohiji u ovom trenutku živi u stanju potpunog beznađa. Nikada nije bilo ovako. Predat je jug Kosova i Metohije, sada je predat i sever. Aleksandar Vučić se ponaša kao bokser u ringu koji je doživeo knockdown.
Dakle, naš glavni cilj je odbrana našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Oni imaju pravo na slobodu, oni imaju pravo na život. I konačno, mi branimo svetinje. Mi branimo Gračanicu, Devič, Zočište, Pećaršiju. Mi branimo Visoke Dečane. Mi branimo Kosovski zavet, braćo i sestre. Mi smo onaj narod koji će uvek između laži i istine izabrati istinu. Između straha i pravde izabraćemo pravdu, braći i sestre. Između straha i podviga izabraćemo podvig. Između zemaljskog carstva i nebeskog carstva izabraćemo nebesko carstvo. Od koga branimo Kosovo i Metohiju? Branimo od NATO pakta. Od političkog zapada. Nećemo otići dok ih ne prozovemo. Joseph Biden, to zlo. To zlo. To zlo je sada pomračilo ceo svet. Misli da će Rusiju moći da tretira onako kao Srbe. Braćo i sestre, da li verujete u to? Malo se prevario. Mi branimo Srbiju od Aleksandra Vučića i njegovih saradnika. Da li mu verujete da nije prihvatio francusko-nemački ultimatum? Da li mu verujete? Da li mu veruje iko u Srbiji? Nikome, nikome! Kako kaže, neće dozvoliti ulazak takozvanog Kosova u Ujedinjene nacije. A NATO, a UNESCO... I konačno, na kraju, šta hoćemo? Hoćemo reintegraciju Kosova i Metohije u ustavno-pravni poredak Republike Srbije. Kosovu i Metohiji pripada suštinska autonomija prema Ustavu Republike Srbije i prema rezoluciji 1244. Ni manje, ni više. Predsednik Republike Srbije kaže, Albanci to neće. On kaže, oni više nikada neće hteti da žive u Srbiji. Vrlo dobro, nećemo ni mi da živimo u Velikoj Albaniji. Nećemo dozvoliti rasparčavanje Srbije. Nećemo dozvoliti izdaju. I šta ćemo sad, što bi neki rekli? Ostanimo zajedno, braćo i sestre. Kad se otadžbina brani, nema više stranke i ne stranke. Nema više levica i desnica. Moramo da budemo zajedno. Sabirajmo se, ne delimo se. Tražimo ono što nas spaja, ne ono što nas razdvaja. Ako budemo dostojni svojih junačkih i mučeničkih predaka i svoje možda još nerođene dece, moći ćemo sa Njegošem da kažemo, bježi grdna kletvo s roda, zavjet Srbi ispuniše. Do godine u Prizrenu. Hvala gospodine Koviću. Sa nama je čovek koji kroz svoje porodice